Poštovani gledalci, još jednom dobro jutro. Dobro jutro Srbiju iz Centra za strateške analize. Pridružio nam se gospodin Darko Obradović. Dobro jutro, hvala vam što ste sa nama. Hvala vam. Počeli smo da sumnjamo, ozbiljno da sumnjamo, da određeni deo srpske opozicije je u velikoj sprezi sa Aljbinom Kurtijem i privremenim vlastima u Prištini. Da li možemo uporediti sve one spoljne pritiske i da li su ti spoljni pritisci prouzrokovani ovim unutrašnjim? Da li delovi opozicije sarađuju sa svima onima koji u stvari čine veliku nepravdu prema našem narodu? Ja bih to definisao na sledeći način. Dakle, mi imamo spoljne izazove koje oni koriste u cilju destabilizacije zemlje. I onda umjesto da se vodi dijalog, debata, da se kandiduju ideje uskopčene sa spoljnim i unutrašnjim izazovima, mi imamo deo ljudi koji doslovno igra kolo na grobovima nevine dece, ne interesuje ih bilo kakvo rešenje i svaki put kada se zaoštri ova situacija sa Kurtijem, oni se uzdaju da će Kurti valjda pobediti predsjednika Vučića, da će Kurti uraditi neku sumanutost koja će rezultovati padom rejtinga i padom sa vlasti predsjednika Vučića. I o svaka prilika kada je Kosovo na tapetu, za njih je idealna šansa da na tome ruše državu. Imate ovaj deo rusofilskih stranaka koje se uzdaju da će ovdje doći ruski tenkovi, uvereni da će nas valjda Rusiju osloboditi i da će nam vratiti Kosovo, dok sa druge strane imate ovaj deo liberalnih partija koje se izdaju da su liberalne, a zapravo vidimo da se služe najsnažnijim političkim nasiljem anarhističkog tipa, odnosno pravljenja štete radi štete. I jedni i drugi prave štetu u ovoj zemlji, dakle nema sumnje, jer ne mogu da razgraniče nacionalne interese, državne interese, interese građana Srbije od političkih interesa. Evo vam jedan primjer. Dakle, Konrad Adenauer, legendarni nemački kancelar, Helmut Kohl, Angela Merkel, pa i ovaj Schröder, svi oni jednom kada su otišli sa vlasti, nisu više rovarili rukama i nogama da se ponovo vrati u te iste fotelje. Oni su se posvetili svojim nekim karijerama, svojim nekim poslovima. Angela Merkel je možda jedna od najdugovečnijih kancelara na vlasti u Saveznoj Republici Nemačkoj, pa nije došla i rekla, e sad ću ja da se povratim na vlast, vreme ti si radio šta si imao, skloni se, pusti prostor za druge i nije mi jasno da ta fotelja je tako privlačna kao magnet, ali šta ćete, čuli ste i predsjednika Skupštine Orlića, dakle, on se sa time suočava svaki dan, stalno je neka igranka, ako je ovo, zašto je ono, a kada sve se ispuni, onda ne treba da se ispuni, a to ste vi namjerno uradili i to tako ide u krug, međutim, to je poigravanje sa nacionalnom bezbednošću zemlje, iz razloga što Aljbin Kurti je jedan isto anarhista, destruktivac, krajnje opasan čovjek koji uopšte nema viziju budućnosti ovog regiona. Sve što želi da radi, želi da uništi mir i multietički sklad, želi da baci u trnje, dakle, bezbednost ne samo Srba, nego i Albanaca, kreira kompletnu izolaciju, uskraćuje životne šanse i srpskoj, ali i albanskoj deci, jednostavno izaziva međunarodnu zajednicu, pravi jednu spiralu, jer pogledajte, kad imate problem Kosova, dakle, imate jednu rastuću spiralu. Svaki put kada ta spirala naraste za još jedan krug, vi dobijete proširenje problema. Evo ovo sada sa ovim ilegalnim izborima na severu. Dakle, sad će on valjda 18. maja kada da ustoličuje ljude koje niko nije birao. I šta će se dobije time? Dobit će se jedan zapaljivi koktel u bezbednostnom smislu koji će podriti sve one temelje Briselskog sporazuma. Jer bogatstvo Briselskog sporazuma je u tome što su Srbi dobili pravo na svoje institucije. Dakle, na severu Kosova je policija u kojoj su radili Srbi. Opštine, sudovi u kojima su radili Srbi. Javna uprava u kojoj su radili Srbi. Ali sada sve se to ruši, ništa od toga ne ostaje. Sporna je, dakle, zajednica valjda srpskih opština, kao da je ne znam šta u pitanju, a ne zaboravite jedan od ključnih elemenata ako želite da budete država,
vi morate da se nosite sa vašim manjinama. One moraju da imaju prava, moraju, dakle, to je osnov demokratije, ako pričamo o demokratiji ovako. To je jedan bezbednosni, brisani prostor gde NATO čuva samo osnovni red i mir da se mi ne pokoljemo između sebe. Vidite da Lajčak i dalje ne shvata kakva je greška napravljena sa ovim izborima na koje niko nije izašao. Sa druge strane imate Amerikance koji iz nekog razloga priznaju te izbore, ali kažu zajednica srpskih opština mora i čekamo da se uključe. Dakle, Amerikanci aktivnije upravljanje ovim konfliktom. Mislim da vreme ističe, manevarskog prostora nema, ali sa druge strane mislim da mi nemamo neki okvir u kome možemo da delujemo, a da to nije u okviru Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Uzmite primjer na Gorno Karabaha, tamo je Rusija posredovala mir, evo 50 km Azerbejdžan ušao na teritoriju Jermenije. I dakle, nema mira na Gorno Karabahu. Ovdje imamo mogućnost za normalizaciju odnosa. Ja sam podržavalac što pre to bolje, ovim završavam, ali ako postignemo normalizaciju odnosa u okviru ovog euroatlantskog paketa, to za nas znači više investicija, više radnih mesta, trajni mir i bezbednost. Uplitanje bilo kog drugog aktera, ja sam pisao za jedan tekst za Media Centar, upravo danas je izašao, ja sam rekao, u redu, Kina, Rusija, može, hoćete nam obećati da ćete nam vratiti Kosovo, ne možete to da obećate, u redu, onda se sklonite, jer Srbima na Kosovu pomaže Republika Srbija, koja trguje isključivo sa Evropskom unijom dominantno. Ako vi ne možete da pomognete tim Srbima i nama, nemojte da nas uvlačite u vaše igre, pustite nas da rešavamo svoje probleme. Sasvim jasno. Dakle, trgujemo sa Evropskom unijom na prvom mestu. Živimo od nje. I trgujemo i sa ostalim zemljama. Srbi su iz institucije bili primorani da izađu zbog terora koji su nad njima sprovodili Vjosa, Osmani i Albin Kurti. To iz međunarodne zajednice niko nije primetio, još manje neko na to reagovao. Sa druge strane, Kurti ne želi da osnuje zajednicu srpskih opština. Ako se oko tog pitanja ne ujedinimo, očigledno neće biti ni potrebe, jer ti novi gradonačelnici koji treba da dođu, koje niko ne poznaje, koji su u stvari lažno i prijavljeni da stanuju na severu Kosova, će sav naš narod oterati i neće biti više ni potrebe za zajednicom srpskih opština. Da li to razumemo samo evo koliko nas ima ovde troje ili to razume neko ko se tim pitanjem ozbiljno bavi? Ako govorimo o Evropskoj uniji, ona sigurno nije statusno neutralna, ali mogućnost za povratak pregovora iz EU u Ujedinjene nacije je gotovo nemoguće. Pridružujem se gospodin Perko Matović. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Pa ovako, dakle, to je sve tačno što ste rekli. Pogotovo to da oko formiranja zajednice srpskih opština. Međutim, ipak, moramo da budemo pošteni i da vidimo da iako Evropska unija ostaje, dakle, impotentna po ovom pitanju, Sjedinjene Američke Države su u dobroj meri pritisle, dakle, Kosovo da mora da formira zajednicu srpskih opština, ne zato što oni vole ili ne vole Srbe ili Albance, nego zato što su videli da mi nećemo u pregovorima ići dalje i da nećemo postići nikakav dogovor ukoliko se, dakle, ne ispuni ono što su oni preuzeli. Ali bez obzira na sve to, dakle, oni vrše taj pritisak. Pa su sada napravili Šiptari jednu smicalicu, veoma opasnu za srpski narod i moramo da upozorimo, dakle, i treba da upozoravamo na svim, dakle, mestima na kojima možemo. Rade tri veoma ozbiljne strateške stvari, da od zajednice srpskih opština ostane samo ljuštura, čak i ako bi bili prisiljeni da je formiraju. Prvo, oduzeli su sva demokratska prava srpskom narodu na severu i sada tamo vladaju neki kreteni koji uopšte ne oličavaju čak ni želju, dakle, albanskog naroda. Dakle, da su to bar neke podeljene opštine gdje ima 50-50, pa da kažete, ok, bar oličavaju jednu nacionalnu zajednicu, ne. Dakle, to su apsolutno većinske srpske teritorije, pa ako hoćete da gledate i sa građanskog aspekta i po građanskom aspektu, dakle, oni su ukinuli sva demokratska prava. Broj dva je ovaj zakon, dakle, sada o zemljišnim posjedima i kako se već zove. Oni na taj način hoće sebi da naprave način da kroz pravni sistem vrše teror i oduzimaju privatno vlasništvo srpskom narodu. I broj tri, koji je možda i najopasniji, dugoročno, što kroz taj zakon može da bude uvertira za oduzimanje vlasništva Srpske pravoslavne crkve. Dakle, mi u ovome moramo da pronalazimo bilo kog mogućeg partnera da ovako nešto, dakle, zustavimo. Kako bi se nastavio dijalog sa Evropskom unijom,
koji je bio u Ohridu pre toga u Briselu. Oni su svesni da moraju da pritisnu šiptarski režim, da ispuni one crvene linije koje je predsednik Vučić rekao kada se sastao sa Srbima u Raškoj. I s tim što ja mislim da nakon svega ovoga što se desilo umeđu vremenu, se ta lista, nažalost, proširila. Dakle, i to značajno. Ne greškom, dakle, možda čak ni Zapada, evo da budem pošten, nego samoglavošću i, dakle, donesenim samo odlukama, dakle, upravo je ovog čoveka koji se iz nekog razloga vrti od naslici. I tako da, ja smatram da je najvažnije sada što češće pričati o tome da ovaj zakon o zemljišnjim posedima, ili ne znam kako su ga oni tačno nazvali, ima nekom malo drugačijim, ali to je suština tog zakona, može da bude uvertira u veoma opasne stvari na Kosovu i Metohiji, jer to može da im da pravni način da oduzmu svo vlasništvo, dakle privatno, određenim srpskim porodicama, onda na taj način oni ne moraju ni da sprovode nasilje. I ono što sam htio da kažem kao još jednu stavku je tamo gde su postavili u Severnoj Mitrovici svog čoveka. Dobro. Oni već godinama pokušavaju da od Severne i Južne Mitrovice naprave jednu opštinu. Ukoliko bi oni ukinuli onu barikadu što su pokušali, pa je Lajčak čak isto rekao da to ne smemo u trenutku da se uradi, ukoliko bi oni to otvorili, mi bismo znali da u narednih par meseci možemo da očekujemo neku vrstu operacije Oluja protiv srpskog naroda na severu Kosova. Da, već su se pojavili navodi da u velikoj meri spremaju i upad u Zvečan, da je neki dalji cilj za uzimanje Raške oblasti, a da su po želji bi stigli do Niša. Ali kada se osvrnemo na ono šta narod misli, na osnovu ovoga o čemu je gospodin Matović govorio i na osnovu ovoga o čemu je gospodin Obradović govorio pre nego što ste stigli, ali i na osnovu relevantnih istraživanja, sa lakoćom možemo da zaključimo sa koliko procenata šta je i ko je u kojoj rubrici. Ono što Srbi žele da budu svoji na svome, da budu vojno neutralni, da ne ulazimo u NATO, da ne prihvatamo, odnosno da ne priznajemo jednoglasnu proglašenu nezavisnost Kosova, da se nećemo odreći svog istorijskog ni ustavnog sećanja, nećemo se odreći ni tog rata koji vodimo već više decenija, da se ono što je potpisano ispoštuje. Sa druge strane, kada govorimo o onome što se dešava u Prištini, da li je za njih najveći mogući poklon koji smo mogli da im ponudimo bio onaj kada je 2011. predsjednik, tadašnji predsjednik Srbije, odbio da se vidi sa Barackom Obamom u Varšavi. To je ono što je njima možda probudilo nadu. Njih lažu i u Berlinu i u Londonu i u Vašingtonu da je njihova državnost gotova stvar. A kada govorimo o toj zajednici srpskih opština, Lajčak je opet juče rekao da će biti formirana. I ona treba da bude formirana, ali ne danas, ne sutra, trebala je da bude formirana juče. Dakle, postoji okvir u kome se mi krećemo. Ja ne smatram da zato što nije formirana zajednica srpskih opština, da je briselski sporazum bio loš. Upravo ovo što ste naveli, kako je bivši predsednik odbio da se vidi sa Obamom, dakle, može se tumačiti mnogostruko. I može se tumačiti da mi 30 godina i dalje nismo izgradili dovoljno snažne odnose sa onima gde se nalazimo, gde želimo da pripadamo, a to je evroatlantski svet. I politika isključivosti ne vodi nigde. Briselski sporazum je promenio perspektivu Srbije, promenio je, dakle, pejzaž stranih direktnih investicija, omogućio reforme MMF-a, fiskalnu konsolidaciju. Dakle, to je šira slika, jer ne zaboravite, otkočuje evropske integracije Srbije. Te integracije su bile u mraku i onda tamo 28. juna, eto to opet na praznik, imate 2014. početak, a odobreno je prošle godine u septembru 2013. Dakle, to su sve pozitivne stvari koje ovde postoje. S tim u vezi, ovo kada dogovorite Srbi neće u NATO i tako dalje i tako dalje. Turska isporučuje barjaktar dronove Kosovu. Pet komada. I pazite sada, ne bilo kakve, nego od Erdoganovog Zeta fabrika direktno isporučuje Kosovarima jedan od najboljih dronova na svetu. Srbija je bila zainteresovana da kupi te dronove. Srbiji nije odobreno da kupi te dronove. Zašto? Zato što je Turska u NATO-u i onda kada se vrši transfer tehnologija, ako želite da kupite ili američku neku opremu i tako dalje, radi se dakle procena gde vi pripadate i šta možete sa tom opremom da radite.
I onda imate situaciju da neko Kosovo, koga više od pola sveta ne priznaje, dobije zadnju reč tehnike od tog istog Erdogana, bez problema ikakvog, a Srbija, koja je daleko važniji faktor na Zapadnom Balkanu i jugoistočnoj Evropi, ne može da dobije ne samo barjaktare, ne možemo ni da ih kupimo, a ne možemo da kupimo ni američku tehniku, jer se smatra da možemo to iskoristiti protiv nekoga od NATO članica ili NATO saveznika. I onda se postavi logično pitanje, a šta znači nama ta politika četiri stuba ili dobro jutro na sve četiri strane? Malo šta, ne znači nam apsolutno ništa. Ta politika je poražena odavno. Lepa je najava da je predsjednik najavio da će se menjati spoljnopolitička strategija. Da. Voleo bi da vidim ideje iz toga. I upravo želim da kažem da mi treba, rekao je Dušan Janić na jednoj televiziji, da dođemo kod Amerikanaca i kažemo kako vi vidite ovaj region i kako vi vidite Srbiju. Nama ne treba balansiranje. Nama treba sklanjanje od geopolitičkih igara. Mi treba kao Slovačka. Dakle, tu smo, gde smo, radimo, rastu nam plate. Šta mene briga da ja balansiram sa Rusijom, Amerikom, Kinom, Evropskom unijom? To me ne zanima. Ovde se nalazim gde sam. Treba mi dugoročan mir i stabilnost, a mogu ga pronaći samo u multietničkim integracijama. Nikakva politika balansa ne garantuje više mir u Evropi, nažalost je tako. I sad opet dolazimo na temu tih Kosovara. Izvešće se vežba Euro Defender, branilac Evrope, sada. I mi u njoj ne učestvujemo. A da li, ako bi mi učestvovali u takvoj vežbi, da li bi se takva vežba odvijala na Kosovu? Pa mislim da ne bi. Zato što bi drugi, poput Španije, poput Rumunije, poput Slovačke članice NATO-a koje ne priznaju Kosovo, mnogo bi im bilo važnije da Srbija učestvuje u vežbi nego neko lovačko društvo sa Kosova koje jedva ima 1000 ljudi. A onda dođete u situaciju da mi vodimo platinasti vuk vežbu sa istom onom, istim partnerima koji učestvuju u Euro Defenderu. I onda kažete, dobro, u redu, ja razumem sve, ali morate da otvorite debatu i na primjeru barjaktara se vidi šta znači kada ste neutralni, onda ste nigde. I onda možete dobiti po nešto, kupiti od Kineza, od Rusa više ništa nećemo moći da kupimo, ali to od Kineza je nekompatibilno i čemu nam služi. I zato kažem, mora hladne glave da se gleda. Nama je potrebno da imamo veće plate, veće penzije. Nama ne treba da mi uopšte vodimo svetsku politiku. Mi treba vodimo politiku zaštite srpskog naroda, stipendija i tako dalje. A kako ćete štititi srpski narod ako niste za stolom gde se o tome govori? A ovim završam. A mi smo ubedljivo najinteresantniji, najbolji partner na Balkanu. Niko nema investicija koliko ima Srbija. Niko nije se reformisao koliko se Srbija reformisao. Hajmo da iskoristimo to. Jasno. Evo, pomenuli ste pregovarački sto. Da se vratimo za čas na pregovore koji su održani na Ohridu, nakon kojih su svi oni koji su surovo zapadno orijentisani proglasili da je Srbija kapitulirala, da je Vučić potpisao, da smo Kosovo izgubili i da od toga više nema ništa. Odmah nakon precizne izjave predsjednika po završetku sastanka, kada ništa nije potpisao i govorio je o tome u kakvom se okviru nalazimo, da je prihvaćen taj francusko-nemačko-evropski plan i da će se o tome i nadalje razgovarati. Sa druge strane, tu smo imali prilike da čujemo razmeru bliskih veza moskovskog režima Vladimira Putina i politike, i srpske politike Aleksandra Vučića. Onda, austrijski stručnjak iz Graca, Florian Biber, se baš potrudio da zabiberi celu tu situaciju. Na ocenu novinara da Vučić politiku, da sprovodi politiku klackalice između istoka i zapada i da to koristi kako bi sačuvao vlast, Biber dodaje da je to obrazac koji je već primetio kod Viktora Orbana i da je to eksplicitno razlog zašto je opala podrška Evropske unije u ovom regionu. Međutim, ono što je sad moje pitanje za vas, zanimljivo je da u svemu tome Biber ne vidi ni malo njihove krivice. Ni to što briselski sporazum nije u potpunosti implementiran, ni toga što nema zajednice srpskih opština, ni to što srpsku decu ranjavaju na Badnji dan, a Evropa sleže ramenima i kaže pa desila se pucnjava. To je kompleksno pitanje. Iziskuje, dakle, ozbiljan ovako societalni odgovor. Za početak, ćemo se verovatno složiti i ja i Darko, da apsolutno ne može da se poveže bez obzira što mi vodimo kao Srbija svoju nacionalnu politiku i što je predsednik Vučić najveći od Milana Stojadinovića. Bez obzira na to, ne može niko sigurno da ga optuži da on robuje nekim interesima Moskve. Dakle, on balansira zato što sprovodi srpski nacionalni interes,
ali bez obzira na to više puta i kroz ovu krizu je prikazao da smo privrženi svojoj politici, dakle, učlanjenju u Evropsku uniju, a da ovo radimo iz, dakle, elementarnog očuvanja svojih interesa i zbog sumnje, dakle, u to kako će nas oni primiti. Pazite, ono što često ne razumaju, ovde ne mislim na Darka, ono što često ne razumaju ljudi koji su isuviše euroatlantski fanatici, ne razumeju da vi možete da budete za evropske, pa čak možda i za euroatlantske integracije, a da možete da kritikujete pojedine poteze ili da kritikujete naš put ka tamo jer ga vi vidite drugačije ili bilo šta, zbog toga se i pregovara o učlanjenju u Evropsku uniju. Dakle, to nije i druga stvar. Određeni opšti uslovi treba da se ispune za ulazak u Evropsku uniju, ali pregovori između svake zemlje su izuzetno pojedinačni, ne mogu da se koriste kao univerzalni slučaj, dakle svako, bukvalno za svaki, osim za osnivače. Tako da, treba tome pristupiti strateški i kroz srpsku nacionalnu prizmu. Znači, treba odrediti, zato ja, kada si malo pregovorila o tome šta Srbi sa Kosova ne prihvataju, u to ne treba ubrajati borbu protiv učlanjenja u NATO pakt. Jer ne treba geopolitičku opredeljenje, kakvo god ono bilo, pa recimo da smo u ratu sa NATO paktom, ne treba ga mešati sa elementarnim nacionalnim interesima. Dobro. Dakle, ukoliko mi imamo nešto što se zove misija Srbije, nešto što se zove srpski svet, nešto što se zove srpski nacionalni program, a to je zaštita Kosova i Metohije, našeg teritorijalnog integriteta, zaštita Republike Srpske, to nema geopolitičko opredeljenje. To nema geopolitičko opredeljenje. Bez obzira na moje afinitete koje imam ili nemam, kroz istoriju mi znamo da nikada nismo mogli da se oslonimo samo na jednu silu i da smo menjali, dakle, svoju nacionalnu strategiju, odnosno svoju spoljnopolitičku strategiju, kako bismo ispunili svoju nacionalnu strategiju onako kako bi nam koristilo. Ukoliko postoji plan i ukoliko mi možemo da se dogovorimo sa Zapadom, meni uvek draže ovo ispunjenje srpskog nacionalnog plana nego bilo kakvo spoljnopolitičko opredeljenje. I te dve stvari apsolutno ne mogu da se porede. Međutim, uz sve to postoji i nešto što se zove realnost. A ta realnost jeste naša ekonomska povezanost sa Evropskom unijom i naša puka egzistencija. Dakle, ukoliko bi zaista došlo do tog povlačenja, mi bismo se jako teško snašli u tome kako da to nadomestimo. A s druge strane, moramo da kažemo da dokle god ne uspemo u potpunosti, a vidimo da smo počeli da imamo razumevanje od SAD-a i meni je to drago, mi treba da nastavimo tim putem, da pokušamo da ih ubedimo još više u srpski argument i u srpsko stanovište, ali dok nismo u potpunosti uspeli, mi ne smemo u potpunosti da okrenemo leđa Rusiji i Kini, zato što su nam oni jedini oslonac, kakav takav, za pitanje Kosova i Metohije u Savetu bezbednosti. Pa dokle god ne rešimo ta neka pitanja ili dokle god ne ubedimo neke te od naših partnera u potpunosti u naš argument, odnosno onaj minimum koji je nama prihvatljiv, mi ne smemo sebi da zatvorimo ta vrata. I tu moramo da shvatimo, dakle, da srpski nacionalizam, srpski patriotizam, nazovite ga kako god hoćete, nema spoljnopolitičko opredeljenje i ne smemo da ga mešamo ni sa čim i ni jedna druga majka, to onda imam, treba kritikovati ove koji idu u drugu krajinu, zaista. Dobro. Dakle, nema druge majke. Nismo nastali ni od jedne druge države. Dobro. Dakle, mi smo drevni narod koji je imao svoje vladare od 600. godina ovde, koji je imao svoju suverenu državu. Mi ne smemo sebe da potčinimo ničim izazvani vekovima kasnije da smo mi nastajali od nekoga ili da nekome nešto dugujemo. Mi smo svoju nezavisnost sami izborili. U krvlju više puta, kroz deceniju formirali svoj kulturni obrazac, formirali svoju autokefalnu i samostalnu crkvu. Dakle, mi smo jedan ozbiljan, stari, drevni narod i ne treba da se potčinimo ni jednoj svetskoj stili, ma koliko ona bratska bila, makar bila na istoku, makar bila na zapadu, mi smo samostalna i ozbiljna zemlja sa svojom nezavisnom, kulturnom, nacionalnom, bezbednostnom i svakom drugom politikom. Hvala vam na ovoj preciznoj analizi, hvala vam što ste bili gosti našeg programa. Hvala što nas trpite. Nema na čemu.